Jesu našli ko je? Kad su došli do očisti? Ja da znam ko je. Ja sam objavio. Žele ste objavili, vidiš da se samo neko da kajem našo od mojih komšije pametan pa bacio travu od ozgu do ne smrti. Pa skupili su. Oni su skupili da ozgu. Aha. Ili mi kod ozgu šta se skupili? Kako nisu skupili? Pa. Ja, gleda, nije skupljena. Ja ti kažem, samo baš ima travo do zguda ne smrdi. Vidite li koliko smrdi? Ima i oko. Mi više na ovaj. Evo ga ovom, vidiš. Ja, gleda. Da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće? To sad kad užegne i ovo dole i trava. Pogledajte. I kontejneri nisu čišćeni. Zabranjeno bacanje otpada. Komunalna inspekcija.